A šta je to što nas je okupilo zajedno? To je upravo trenutno stanje u našem nacionalnom parku, zato što smo došli u situaciju da zbog nedovoljno transparentnih zakona i nedovoljne kontrolne uloge institucija, mi sada imamo manje više nekontrolisanu seču šume. Mislim, nekontrole, kada kažem nekontrolisana, to nije potpuno tačno, zato što je ona, mislim, ona je po planu i programu, ali to i dalje ne opravdava situaciju u kojoj se u nacionalnom parku seče šuma za komercijalne svrhe, za komercijalnu upotrebu. I dakle, to je negde taj ključni momenat koji nam je zasmetao, oko kojeg smo počeli da osmišljamo prosto aktivnosti za naredni period. Ali, kako da kažem, to je borba na duge staze, to je nešto što će trajati mnogo dugo i moraće da uključi i ljude iz struke i institucije i možda i izmenu zakona. Mislim, ne znamo dokle će ovo otići. Za sada smo negde, prosto želimo da budemo ono što inspiriše ljude, da i oni shvate da treba da se uključe i da treba da ih zanima šta se dešava u njihovoj lokalnoj zajednici. Počeši od pojedinca, odnosno od svakoga od nas, mi ćemo da uključujemo i ljude iz nauke, ljude iz umetnosti, ljude iz raznih struka. Prosto nije važno ni koje ste političkog opredeljenja, ni koje ste vere, nacije i sl. Ovde ne postoje razlike i ne postoje granice. Mi ćemo da u narednom periodu osmislimo niz različitih performansa koji će da prosto ljudima na jednostavan način, putem ove izložbe koju ćete imati prilike da vidite, putem različitih konceptualnih događaja i naučnih predavanja, približiti ljudima ono što je problem lokalne zajednice i osvestiti ih, prosto su oni ti koji imaju moć da stvari menjaju. Jer čovjek sa ovih prostora je negdje izgubio svest da je upravo u njemu ta kreativna moć i da je on taj koji treba da menja svoju stvarnost. Osmislili smo da prosto to bude nekakav strateški projekat i da se oko njega postepeno razvijaju stepenice koje će mu davati na ozbiljnosti i značaju. Te smo tako već ostvarili saradnju sa udruženjem biologa Josif Pančić i sa nekim drugim relevantnim organizacijama uz podršku naših prijatelja. Dakle, prijatelji šume su svi koji rade za opšte dobro i koji imaju altruistički pristup stvarima, odnosno koji žele da rade za bolje sutra. Napravit ćemo nekakav dugoročni koncept i graditi jednu po jednu stepenicu temeljno i polako, ali ovo je borba na duge staze. Prosto ovo nije nešto što može da se reši u jednom danu, ali ovo je nekakav početak. Svako selo ranije u prošlosti imao taj hrast zapis gde su ljudi obavljali jako važne momente u njihovim životima. Da li su to neke zakletve, dogovori, da li su to molitve. Ja se sećam da je meni deda pričao kada još crkva nije bila sagrađena, oni su sve molitve i sve slave obavljali kod stare kruške ili kod hrasta. Tako da je to jako važno što su nam preci ostavili, što treba da nas podseti da svako drvo jeste biće i da je jako važno da poštujemo drveće, da poštujemo šume, jer samim tim obezbeđujemo jednu zdravu i dobru budućnost, ne nama, nego našim potomcima. I da njih treba da učimo o tome. Mi moramo da se okrenemo drveću i da se okrenemo očuvanju šuma, prirode, naših reka. Često vidimo na ovakvim divnim mestima kao što je Fruška gora, Kosma i Kopaonik i mnogi nacionalni parkovi, Tara, Zlatibor koji imamo na hiking stazama, na šetačkim zonama, nailazimo na mnogo smeća. I zato je jako važno da država preduzme isto tako da se u osnovni sistem obrazovanja, znači u osnovne škole i u srednje škole, obavezno kroz nekoliko predmeta uvedu predavanja, lekcije, objašnjenja i čak praksa da se deca vode u šumu i da im se objašnjava, da im se priča o drveću, da se priča o zaštiti životne sredine, da se priča da jednog dana kad porastu, da oni učine sve od sebe kako bi očistili i zaštitili prirodu.
Misliš da je to značajno? Nije, vi možete skoristiti. Pa ne, neću od kiše stima! Sada smo bili jedini džaci po gradu koji su reći slave, nije bilo ništa. Da, to je ovde, u 3 sata kreće akcija sa tim sađenjem i posle tog sađenja ide samo predavanje. Predavanje. Ovo nije u redu, na kino muziku, već slavno, čast.